Učila sam te, ako si kriv, priznaj. Učila sam te da zaštitiš slabijeg ako možeš. I da uvek možeš da se pogledaš u ogledalo, da budeš čovek. Oni te ne krive. Ovo što treba da odlučiš, niko ne može da odluči umesto tebe. Zašto sve ovo? Zašto klincu da se usireš u život, bre? Zašto? Evo ja još nisam umrla! Živa sam! Da ti je žao, pička ti mater!